Aleksandra progovorila o svojoj intimi, pa priznala da je u vezi sa devojkom, išla sam protiv svih zbog nje. Aleksandra Kostadinović i Irma Serjanić su započele temu o vezama u zadruzi. Tu se našla i Magdalena Milinčić kojoj ništa nije bilo jasno. Žensko žensko, muško muško, nije prirodno, rekla je Aleksandra. U raspravu se ubacila i Jovana Tomić Matora koja se izjasnila na ovu temu i rekla da o tome ne vredi komentarisati. Nemaš ti pojma, ja podržavam sve, ja sam živela sa gejevima, mogu da ti da autogram, rekla je Irma. Ne razumeš, ja sam napolju imala devojku i išla protiv svih zbog nje, ali to nije normalno, rekla je Aleksandra. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.